Konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda zakazana je za 19. februar, ali još nije poznato da li će biti obezbeđena skupštinska većina koja će upravljati glavnim gradom u narednom mandatu. Više o ovoj temi zna reporter Euronewsa Dušan Ilić. Dušane, šta će se naći na dnevnom redu konstitutivne sednice? Živana, na dnevnom redu konstitutivne sednice biće izbor predsednika Skupštine grada Beograda, njegovog zamenika, ali i drugih funkcionera koji treba da obezbede rad Skupštine u narednom mandatu. Međutim, glavno pitanje je šta će se događati ukoliko na toj konstitutivnoj sednici ne bude većine koja treba da realizuje te tačke dnevnog reda. I upravo o toj temi razgovaram sa funkcionerom Socijalističke partije Srbije i predsednikom Skupštine grada Beograda u prethodna tri mandata, Nikolom Nikodijevićem. Gospodine Nikodijeviću, dakle, da počnemo upravo od toga. Ukoliko ne bude većine 19. februara, šta se onda događa? Da li se odma ide na izbore ukoliko ne bude postojala većina koja treba da izabere predsednika Skupštine? Pa ukoliko 19. nema većine za izbor predsednika Skupštine, tu je zakon jasan. U roku od dva meseca, od dana proglašenja konačnog rezultata, Republička vlada može uvesti privremeni organ, a potom raspisati izbore koji mogu biti održani u roku od 45 do 60 dana. Tako da su rokovi tu jako rastegljivi, ali ključni datum, kao što ste sami rekli, jeste 19. S obzirom da zakon kaže da se sednica Skupština grada mora konstituisati mesec dana od dana proglašenja konačnih rezultata, što je bio, kažem, 21. januar, znači 21. februar je poslednji dan. 19. februara je zakazana konstitutivna sednica, tada ćemo znati da li postoji većina ili ne. Ukoliko ne postoji, ide se prema ovim koracima koje sam rekao, uvođenje privremenog organa i raspisivanje novih izbora, ali, kažem, rokovi su tako rastegljivi da oni mogu biti održani i tek za 4-5 meseci. A to onda praktično znači da lokalne izbore, odnosno ponovljene beogradske, možemo očekivati negde tek u junu, možda čak i julu, i to su neki funkcioneri... Jul ne može, ali to može biti početak juna, na primer, kada bi koristili krajnje rokove, ali opet vam kažem, sačekajmo 19. da vidimo da li postoji većina u Skupštini grada Beograda za konstituisanje ili ne postoji. Sve ostalo je nešto što se odvija po zakonu. Zakon je tu jasno definisan, jasno su definisani rokovi, mislim da tu nema ništa mistično, tako da 19. je ključni datum. Prvo da vidimo da li imamo većinu, pa ćemo znati onda u kom ćemo pravcu delovati. Ukoliko se pak bude bilo većine, vi ste bili predsednik Skupštine u ovom prethodnom sazivu kada je bila većina od 1-2 odbornika. Koliko je teško zapravo voditi sednice grada, ali ceo grad sa tako tesnom većinom? Pa videli ste da je Skupština grada uspešno funkcionisala i u situaciji kada je postojao samo većina od dva odbornika. Kada jasno imate definisane pravila po kojima radite, odnosno poslovnik, kada se svi tog poslovnika striktno pridržavamo, onda može da se radi i u takvim uslovima. Tačno je da su sednice nešto duže trajale, da je rasprava i diskusija bila veća nego kada imate neku komotniju većinu, ali opet vam kažem, apsolutno može da se radi kvalitetno i da se donose dobre odluke za dobro biti Beograđana. Verujem da će tako biti sledeći mandat. Nema razloga da bude drugačije. Rekli ste da se vratimo još na one rokove, da su rokovi rastegljivi, ali da će privremeni organ biti formiran da upravlja gradom. Međutim, mi imamo privremeni organ koji negde od početka novembra upravlja gradom. To bi onda praktično značilo da nekih 9 meseci privremeni organ vodi grad. Da li je to zakonski izvodljivo? Zakonski jeste, ako nemate većinu da formirate konstituciju Skupštine, zaberete gradonačelnika, gradsko veće, morate imati privremeni organ, jer neko mora rukovoditi gradom. Ali je to isti privremeni organ ili se bira novi? Ali ste isti privremeni organ, Skupština neće biti konstituisana ukoliko nema većine. Smatra se konstituisanom Skupštinom onda kada se zabere predsednik, zamenik i sekretar. Znači, ako nemate većinu za izbor predsednika, onda je niste konstituisani. Šta je suština? I dobro ste to primetili. Predugo bi trajao privremeni organ. Mislim da je dobro za građane Beograda da imaju izabrane organe vlasti, da imaju konstituisanu Skupštinu, da imaju 110 odbornika koje su građani birali na izborima, da postoji jedna diskusija, rasprava, da imamo izabrano gradsko veće koje ima svoje nadležnosti, da imamo izabrano gradonačelnika, pomoćnike, jer onda možete brže i efikasnije neke stvari raditi. Mi se trudimo da privremeni organ radi
kvalitetno, efikasno u uslovima u kojima se trenutno nalazimo i da Beograđani ne osete da je trenutno privremeni organ u gradu Beogradu, da nemamo konstituisane organe vlasti, ali nije dobro da traje 9 meseci. Upravo zato zakon jeste predvideo da postoji neka skupština, da postoji neki odbornici, da postoji veće, da postoji gradonačelnik i mislim da bi bilo dobro da izaberemo 19. da konstituišemo skupštinu, da nakon toga u roku 30 dana izaberemo i gradonačelnika i gradsko veće. E sad kad smo već kod toga što bi bilo dobro, kako teku pregovori oko formiranja većine? Mi imamo s jedne strane informaciju koju izneo funkcioner naprednjaka Vladimir Đukanović da je većina već obezbeđena, s druge strane opozicija tvrdi da ima informacije da su neki, kako oni kažu, odbornici potkupljeni. Da li vi imate takve informacije? Ne bih se bavio špekulacijama, to nije moj posao niti bilo koga od nas. Mi smo jasno i gradonačelnik, odnosno predsednik privremenog organa gospodin Šapić, ja više puta isticali, mi pozivamo one koji dele iste vrednosti sa nama da zajednički formiramo većinu u Skupštini grada Beograda, jer nas čekaju zaista važni projekti za Beograd u naredne 4 godine. Mislimo da bi bilo dobro da se 19. formira vlast. Ukoliko budemo imali većinu, na vreme ćemo obavestiti o tome javnost. Na kraju krajeva sami ćete vidjeti 19. da li ta većina postoji ili ne postoji. Ja mislim da bi bilo dobro da postoji većina. Pozvali smo i gospodine Nestorovića, ali i druge političke subjekte koji misle da delimo neke zajedničke vrednosti, da zajedno upravljamo Beogradom, da preuzmemo odgovornost za dalji razvoj grada Beograda i mislim da je to u najvećem interesu grada Beograda. Ponovljeni izbori. Da li vam neko garantuje da bi doneli drugačije izbor rezultata? Izvinite, rekli ste da ste pozvali gospodina Nestorovića, šta je odgovor? Vidjet ćemo, polako. Do 19. Ali nema još mnogo vremena. Kako ne, po politici je mjesec dana zaista dug vremenski period i može se razgovarati. Ja dosta u politici pamtim. Znam kad su pravljene koalicije noć pred sednicu, tako da ostavimo vreme koje je pred nama da pokaže da li ima većine ili nema. Opet vam kažem, mislim da bi bilo dobro da je bude, da je to na dobrobit Beograđana. Još jedno pitanje. Nemamo garanciju da bi novi izbori nešto promenili. Šta ako budu rezultati identični? To će građani reći. Još jedno samo kratko pitanje. Nemamo vremena. Samo još jedno pitanje. Da li očekujete novi mandat na mjestu predsednika Skupštine ukoliko uspete da formirate većinu sa dosadašnjim partnerima? To je pre svega stvar dogovora SPS-a i SNS-a kada budemo pravili koaliciju u Beogradu, ali i naš dogovor unutar Socijalističke partije Srbije. Ja nisam razgovarao još uvijek sa predsjednikom svoje partije, ali ukoliko neko smatra da sam potreban gradu Beogradu, treba da ostanem ovde, ja sam spreman. Ukoliko ne, radit ću nešto drugo što mi partija bude poverila, ali u svakom slučaju, kažem, suština jeste, verujem da ćemo 19. imati većinu. Gospodine Nikoliću, hvala vam što ste govorili za Euronews. Za Euronews o konstituisanju Skupštine grada Beograda i konstitutivne sednici koja je zakazana za 19. februar, za Euronews je govorio dosadašnji predsednik Skupštine Nikola Nikodijević. Hvala puno tebi i našem gostu, Dušan Ilić, reporter Euronews-a.